dijagrame, onda je malo visočije, ali on se zemlja spušta. Da može? Ja. Idite još tamo, prije. Možeš baciti. Ne, šta? Čelaj ti. Hvataj se. Ja objasnim. Evo vidi. Vidi. Evo vidi. Vidi. A ono se postavimo da treba.
može, samo pići. Ideš za granu, je? Da, da. Digni. Ne. Da, a? Ovdje zdomuje lakše. Da, mogu osjetiti. Sad ti ne bi teško zlo penj. Još izbacimo. Još lijevo unutra. Još odavljaju. Ajde još malo. Ajde sad odvučite se. Ne, ništa ti ne vodi. Kratovac. Ajde, glasimo rupa. Glasimo rupa. Opa. Dobro sam. A? Ajde, ovdje dole. Jel ta kuća tu iza Krovića? Nije. A? Nije, još dole. Ona dole od blota, jel? Eno je tamo. Gdje su mi daci? Dobro je, evo to. Kakate, evo. Tamo opušteno. Polako, bez panike. Čekaj, Sam polako.
Ajde, malo još. Uraću mi sam. Ajde, odi. Ajde. Ajde, polako. Dobar dan. Sjeti ti sam šest. Nema sad tako. Što će kurac? Lijepo. Hajde. Hajde. Kako ste proveli noć? Je bilo užasno, jel? Pa da, znaš. Izvući, ajde. Pa ovo, bude da. Zato drži da ne padneš. Drži ga, nemoj da drži ga sad. Ventile je ovo. Nisam trebao im izbasti. Samo njega dovedi. Ja? Samo njega. Ja, išao sam njega. Ne može motor. Motor u mene duga ova, vidiš kako je duga. To je problem. Ekran, Jesti vam. Zadnja. Ali imamo i ograde. Ovo već nemam na. Što vas? Znači, idi okolo. Moraš ovo ući. Eto. Sad ću njega okrenuti, da ćemo se baviti. Pazi samo ovdje, ne tako nas okreće. Gasi ga slobodno. Kolika je ovo dubina? Prvo. Daj ti torgula. Daj torgula da se možemo držati. Stan ti meni na rame, slobodno. Čekaj, polako držite rukama za to. Spusti se malo pa... Lagano se spusti. Allah! Ništa. Može, vole. Može tako. E tu, id pravo sad, tak pa onda za svako. Vidi, vozi se. Što se bojiš? Ne vozi, ti sprava momčina, jel da? On je veliki, Sad on ćemo može doći odmah. po vas. A? Na balkon! Na balkon. Nije naše auto, vidi. Što vozi? Pa je li tu i naša auto? Pa evo vidiš. A ne vaše gore, iznad. Puno vodi. Ne boj se, Buna, vidi kako te mi vozimo, a? Ne s desnom stranom. Daj još malo pa će ja izaći, ući, možu da... Neka zvat još. nekoga da dođe preuzeti. A? Treba zvat nekog gore. Ko je s autom? Ovdje je tam, neko odmah preuzme. Ne, ovo je njegova auto. Čiji? Juna, njegova. Da? Se prepuklo? Nisam, da se bojiš vodi. A? Ne bojiš, pa ti sprava momčina.